zdrave kose Meghan Markle, koja li je tajna? Koja li je tajna zdrave kose Meghan Markle, koja li je tajna? Koja li je tajna? Mislim da u pitanju je duboka hidratacija. A kažu da na koži i kosi se jasno vidi sve. Recimo tamni kolutovi oko očiju ukazuju na probleme s jetrom. Fleke oko usana, možda uvećana slezina, uvećana slezina. Nije dobra, nije lepa, a umetica mora biti zdrava. Biti zdrava, biti zdrava, biti zdrava. Biti zdrava, biti zdrava, biti zdrava. Sreća što postoji autonomni nervni sistem. Ne moram kontrolisati otkud saje srce. Srce kuca, srce samo kuca. Letnjeg dana jarki boje suknje moje, na mom telu suknje moje. Pa si ja šetam ono zvoje, brojimo korake. Suknja ide oko noge moje. Mi šetamo i to je sve. I ne mora bolje, dajem poverenje, neka samo kuca. Dajem poverenje, neka kuca. Neka dišem, Bože zdravlja, Bože zdravlja, Bože zdravlja. Bože zdravlja. Nemam knjižicu. Mizerne. Pa kako da me prate? Ujme zdravlja. Da o meni brinu. Zdravlja. Umetnica je nevidljiva. U ime zdravlja. Ne vidiš me, to je magija. U ime zdravlja. Umetnica može biti zdrava. Biti zdrava, biti zdrava, biti zdrava. Biti, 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 biti zdrava. Biti zdrava, biti zdrava. Može, može, može. In corpore sano, in corpore sano, in corpore sano, in corpore sano, corpus je sano. I šta ćemo sad? Mesim firma in corpore sano, animus tristis in corpore sano, mes desperata in corpore sano, mes contenita in corpore sano. I šta ćemo sad?